Zdravo svima, ja sam Anđela i dobrodošli u naš novi vlog. Biće ovo sve i svašta, potpuno nemam ideju šta ćemo raditi, ali pratite nas i nadam se da će vam biti interesantno. Šta je sa mnom? Zašto ja gubim glas? Ovdje nešto spremamo da ručkamo Maki i ja. Moram da ispraznim i ja, ljudi. Evo ste dobro. Mašina je tek završila, tako da ćemo da je ostavimo još malo da se osuši. Pa ćemo onda da je ispraznimo. A, u stvari ostalo još 7 minuta, u stvari ona je dalje na sušenju. Nisam ni primetila. Nije ni bitno. Sve je sređeno, sve je čisto. Snimamo uveliko, već smo neke videe snimile. Prelazimo na sljedeći video. Maraja! Uj, ti si košeljici. Jesam. Ti si prva bila, ali ja nisam. Naočila i gledala sam vizuru i tako. Šta snimamo? Šta snimamo? Vlog. A joj, jeste. A sad snimamo nešto drugo. Snimamo... neću vam pokažiti. Radimo nove note. Radimo nove note, ljudi. Znači, jedna sam dočekala. Bukvalno. Idemo. Idemo u sobicu. Vidim, tu je samo da se postavi sve i možemo da krenemo. Ali to ćete gledati ili ste već gledali u nekom videu. I evo, sad smo izašle, snimile smo video i izašle smo da odnesemo prvo Valentini njenu karticu studentsku, treba je, pošto je zaboravila. Inače, došla nam je i Valentina, samo malo da pređem u ulicu, zgazit će me neka bicikla. Ćao! Koji nam je to došao, malo svratio, da joj odnesemo i onda idemo da Marija pokupi svoje naučere. Kao, niste još ove, ni ove videli, a videli ste. Da, prevelika je gužba. Samo vidite kako sija ovo, vidiš što lepo sija. Tako da moramo da žurimo, jer posle toga imamo još neke obaveze. Imamo utisak kao, mi smo uvek u obavezama. Ali dobro, usput sve radimo. Još to je lepo, baš je lepo. Krenule smo u pogrešnom pravcu. Bože. Znači, još uvijek traje euforija, crni petak i... Od čega? Ne. Sad? Da. Gledajte mi ovu gužu, ljudi, ja ne znam. Šta je ovo? Sad ću da vam snimim. Ne, ne. To je maska korona. Pregužba. Inače, ne znam ni da sam rekla, kao pogrešile smo put. Ka njenoj školi, sad idemo na drugu stranu. Samo Black Friday, izvode kao piše 50%, ono kad uđeš kao do 50%, a 50% dve stvari. Užas. Stigli smo! Kao, Valentina, zove je, izađi! Ne mogu da budem, ne znam, pošlem poruku jer je on ponačao sljedeće. Hajde vidimo malo kako izgleda. Vidite, wow, wow. A, se vidi našto. Što je odgovara, Martina? Ima u toga. Zove, zove, možda te čuje. Ne, Sakojić, ne si. Ne, ono na času. Pa dobro, pustim te zvanje, možda čuje. Četiri glasi, oko. Kako ćemo sad? Nisam više čula. Ja, čula si? Mari se bilo zapušila jednu... Malo, još malo, ali... Kao, za koliko će stići? Da mi se ovo stiže. Pa ti snimaš? Da. Volim da nosim roke jer moje lice sa rokama izgleda... Moje lice s rokama izgleda kao da sam debelan. Šta? Jesi probala pantalone? Nismo stigle. Pas. A baš sam ne. Ti treba sad, možeš da primiram samo od karta, nemam da vraćuje. Stavljaš negdje i onda, pa si mi ono, no. I onda vam. Idem, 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 idem
koliko su lepe, hoću da probam ove. Te crvene bih je. I ljudi, mi smo trenutno u toku snimanja raznih videa, vlogma, sa sve pripremamo unapred, s obzirom da imamo mnogo obaveza, hiljadu stvari, i onda moramo nekako unapred, da nemamo vremena da snimamo vlogmas u formi ono vlogmas svaki dan, jer dosta imamo stvari koje radimo u toku dana koje ne možemo da snimamo, tipa kada radimo live-ove na TikToku, to nije ništa zanimljivo za vlog, to nam oduzme dosta vremena, isto kao škola, faks, meni ovaj moj posao, staž, to jest, tako da ljudi, mi ćemo imati neke teme i kroz te teme ćemo imati vlogmas. Nikakvu obavezu, ljudi, snimali bi vam po ceo dan, svaki dan, i sad bi vam bilo zanimljivo sva što bi radila, ali smo imali vlogmas. Da, tako da će svaki naš video iz vlogmasa, koji kreće od 1. decembra, biti jako, imati neku temu i potrudit ćemo se da bude deo i kao vlog, jer znam da to volite da vidite šta radimo u toku dana. Ja odoh sada da nam kupim da jedemo nešto, a Nadja i Marija idu hitno da slikaju neki sat za Marijinu peradnju. Pa smišljamo kako da... Ali imate ono što, ono može se skine, ovo treba se izvuče odavde, razumiješ kako se to radi? Marija, nemoj to samo. Pa imam, kući imam, nemam ovde, ono kako se to radi u Srbiji. Da pokažem samo sat koliko je prelep, zlatan, švajcarski. Koliko je veliki sam. A kako ćeš preko toga da će da bude lep? Pa ne znam. Marija, samo drži. Meni se ne sviđa. Moramo da ga slikamo, a veliki, a nemamo vremena da idemo. Kako sam pametna. Da. Ja sam genija, pokažemo izum. A nemamo vremena da idemo da ga skratimo. Još neke stvari će se dešavati, sve saznaćete tokom naših videa, pratite nas. Odoh, ja. Preslačenje, preslačenje. Presvukla se Marija, inače obukla u delo. Rekla da ubijemo dve muve, jednim udarcem, da slikamo dve stvari. Tri naočare. Kako sam ja praktična? Slikamo, znači, naočare koje treba da zakamira, o delo i sat. Ja. Zapratite me na Instagram ako vi niste. Ljudi. Snimimo. Dugeš mi čips. Trenutno je 2:40. Zaslužile smo jednu večeru. Thank you. Jer vremena za kuvanje mi nemamo, mi smo žene biznisnice. Mi smo radile live do malo pre na TikToku koji je fenomenalno prošao. Ljudi! I ja sad... Neviđeno nešto! I da smo normalne, mi bi sad legle da spavamo bez jela ičeg, ali mi nismo normalne, imamo i dalje obaveze. Tako da ćemo da jedemo i ja idem da učim. Ili trustajmo rano. Tako je. Samo hoću da vam kažem, mi smo prije jedno mjesec dana krenule da radimo live-ove na TikToku. Vi ne znate šta se tamo dešava, ko ne gleda, treba odmah da dođe da gleda. Mi smo presrećne, pogledajte vi. Mi smo osvojile 186,3 hiljada dijamanata. Za jedno večer. Za jedno večer. Ljudi, malo smo i mi u šoku i poludelu muziku, koliko sati? Četiri sata. Za četiri sata? Da. Svaka nam čast. I svaka čast s vama koji nas pratite i gledate. A mi sad ima da jedemo i moramo žurimo jer ja idem da učim. I ljubimo vas i vidimo se. Bye, bye, bye. Kao i obično, naša veš mašina se čuje. Ali dobro, šta da radimo? Centrifuga. I ja sam potpuno sređena... Kao što bi se rekla, tip top šminka i frizura. I Maraja također. Trenutno snimamo nešto jako bitno i za vlogmas intro i nešto vezano za jedan projekat naš koji izlazi. Mislim da ste više puta mogli na TikToku da čujete kako vam spremamo jedan veliki projekat, nešto što do sada nikada nigde niste mogli da vidite. I uvek nas pitate zašto mi ne izbacimo neki naš proizvod, nešto naše, merch, nešto. E pa mi smo ovog puta smislile nešto potpuno drugačije i nešto što nigde ne postoji, sigurno ne na Balkanu, naravno da negde postoji, ali sigurna sam da to influenceri još uvek, pa skoro nigde verovatno nisu objavili, izbacili, kako god. Mi se jako radujemo da vam to kroz
par dana predstavimo. I zato vam spremamo svašta nešto, moramo ovako da imamo i neka slikanja i snimanja. To je nešto što prosto može mnogo značiti i vama i nama. Jako se radujemo, jako smo srećne i verite nam, sve ćemo vam lijepo objasniti o čemu je tačno reč. Tako da, ljudi moji, uskoro, kako se kaže ono, stay tuned.